Gospodine gradonačelniče, u ponedeljak velika gospodina gradska slava. Ajmo najpre da pođemo od toga, grad napreduje, to je činjenica, svake godine se sve više i više gradi, uvek imamo nešto novo kada je slava u pitanju. Čime se ovoga puta možemo pohvaliti, jeste li zadovoljni napredovanjem grada od prošle slave do ove? Ja mislim da svi Piroćanci treba da budu ponosni na to kako se grad razvija u proteklom periodu. Želim da im čestitam gradsku slavu, da svi napravimo neko sumiranje ličnih i poslovnih rezultata u periodu između dve gradske slave. Ja lično mogu da budem zaista zadovoljan što je sve dešavalo u Pirotu. Veoma mi je drago što smo obnovili gradsku slavu i veoma mi je drago što svake godine episkop Niški, ovoga puta ćemo imati novog episkopa, gospodina Arsenija, kao domaćina i predvodnika slave. To je čast za Pirot, to je, čini mi se, obnovom dovelo do toga da smo svi nekako počeli da napredujemo. Ja bar takav osjećaj imam. Pozivam zbog toga sugrađane da negde oko 8:30 u Tijobarskoj crkvi, u Sabornoj crkvi, crkvi koja je posvećena Uspenju Presvete Bogorodice, dođu na liturgiju, a da onda u jednoj velikoj zajedničkoj litiji koja se planira negde od 11 časova, krenemo iz Tijobarske crkve i da svi budimo negde oko 11:45 ili 11:30 ispred gradske kuće, da tu obeležimo kratkim programom i da čujemo pozdravnu reč novog vladike i da tako proslavimo i ovu slavu. Želeo bih da svim prvacima čestitam polazak u školu, da svim bakama i dekama, takođe znam da je to najveća radost kada im unuci krenu u školu i da ih odvedu na vašar, dakle i vašar, i ima puno lepih događaja u gradu, tako da svima želim uspeh, zdravlje, veselje i lepu gradsku slavu. Neka je sa srećom i da sledeće godine budemo još zadovoljni. Tako je, hvala i ja vama čestitam i svim građanima i baš je to lepa želja da sledeće godine budemo još zadovoljniji.